Koncept je da samo zamolimo sve korisnike da stanu pre svoje opreme, a gospodin gradonačelnik zajedno sa projektnim timom će vas obići, upoznati se i malo porazgovarati o tome čime se bavite. Stefane, ja kad sam vidio ovo, zacaknile su mi oči. Znači, samo je bilo daj da spakujemo kod nas. Stefan, stolarija, nastavak tradicije, tako, porodične. Djena je radio, pa sam ja produžio djena u taj dan. Nadam se da će ti ovo pomoći. Pričali smo nekoliko puta sa Stefanom i o njegovim idejama i o tome na koji način on želi da poboljša svoju život. Ovo je spisak. Hilti, Bušovica, ručni cirkular, ručno rende. Imamo fen za oblepljivanje tkan trake. Šrafilice imamo udarne koje nam dosta služe za montažu, za kad pravimo letnikovci i ovo nešto. I uvijek smo išli neke šakljice za uvijek namještene, za kuhinje, za plakate. Vašova oprema. Profesionalno, sve je profesionalno, tako da nema šta znači ti u svom slučaju. Pričali smo Stefanu nekim idejama i naše buduće saradnje i na koji način možemo da neke njegove proizvode i na nekim sajmovima kasnije oglašavamo i da... Bravo. Vidite, izuzetno dobra ideja. Malo, ja znam dobro, ali možete i... Ovo je mašina za otpuštavanje voća, šta? Da, za otpuštavanje voća i povrća, znači za preradu voća i povrća. Prvenstveno paradajsa, onda znači voća za preradu sokova i kompota. Šta će vam biti proizvodni program? Pa, bit će više, znači, sokovi i... prerada kondensa, soku kondensa, a i proizvodnja bignog sira. A da, čitao sam to što vi radite bignog sira. Gde imate proizvodnju? Na našem gazdinstvu. Jer već radite? Da, radim. Ovo je sad povećanje objema posla? Da, povećanje. I time se bavim već odavno, znači sa proizvodnjom sira od 2018. A sa proizvodnjom voće i povrće otkako 2020. A gde je plasirat probu? Pa to je većinom od ruke do ruke, znači imamo ljudi koji su probali. Prodaje na kućnom pragu? Preporuka. Preko poljoprivrednog agencija? Šta vi radite? Ono put. Kao holistički terapeut, otvara se uskoro pred konkurs za samozapošljavanje u nacionalnoj službi, otvaram svoj holistički centar. Neće se raditi samo holističke masaže, radit će se još nešto. Gde, na koje lokacije je bilo? U Heidelbergu. Šta vam je ovo Hisense? Hisense je klima koja će da bude uključena u datoj prostoriji, jer potrebno je da bude jako sveža prostorija unutra, da ima difuzera, eterična kulja. Ovo ću da... Mislim, zbog aromaterapije. Ovo ću da pokažem. Ovo mi je bilo izuzetno zanimljivo. To je maderoterapija. Izuzetno zanimljivo. Vidio sam da negde da piše oklagija za medioterapiju. Ali ima tu različiti. Tu sam negde vidio. Evo da, oklagija za maderoterapiju. Da, da. I to će da se radi fizioterapeutski masaž. Valjke ste jastočići za masaž. Uzmite kontakt. Najmanje ovako, što se tiče gabarita, vodu se na ono, najmanje po gabaritu, ali... Aparat Z6 i gimbal za aparat. Sada se snima, nije slikanje, nego snimanje. Od aparat i stabilizator. Da, vidio sam i to, znači ti si... Od aparat i stabilizator. On ima ideju... fotografisanja, snimanja, da, veselja i tako. Viši drugi Stefan, da? Da. Imamo dva Stefana i osam žena. Tako je. Super, a jel imaš već fotografsku radnju? Imam. Gde je? Tvori je. Da, jedan. Aha, baš u cenu. Da. Koliko već dugo radiš? To je 6 mjeseci, 7. Znači, eto, ako smo krenuli u ovu priču... Da, imam parata od ispod je... Gimbal. Da se... Ako izvadi je parada, imam baš interesant. Znači, to je aparat u rangu kamere, a? Da. Koliko to vredi? Pa, oba ta 3000 nešto evo. Znači, aparat i ovaj stabilizator. Da. Koja je prvenstvena uloga stabilizatora? Da, može da se pomera i da snima, da ne bi... A da nema... A što je ono i u ručno što se... Da, što se u ručno, da.
Znači sad, mi smo, je prosto relativno dugo vremena od kad smo potpisali ugovore i kad smo krenuli do nabavke, malo to se bilo otežano, tako da nadam se da si uspio da preživiš. Dvanić, svega jedan, da se podrejimo. Što je evo te ovu bocu? Bocu helium. Bavite se za dekoracije. I vama je potrebna klima. Celokupna oprema, tako, klimatskog cveća, održavanje temperature, slatka kuća, pa ispred par lokala, ono je uzak. Aha, sa desne strane prema da, velikom mostu, ja se orijentio sve do tamo preko Fonte Royale. Tako, sa desne strane, pored strane. Jeste, pored strane. Ovo je mašina koja nam je. Znate kako, kako kod svih, ali kod Piroćanaca pogotovo, kada kandidatima tražili specifikacije šta je ono što, što žele, to je najniže na tržištu, po cijeni, na popustima, a neki dobavljač kada te ne može. A šta je to? To je mašina za bakterije koču na Bukalovu. Ako je poklon na Bukalovu? Jest. Sve što neko hoće, može na može cveće, mogu ruži. Može. Sve, apsolutno vidim. Bravo. Osmeh. Vi imate najveći broj opreme po gabaritu. Da. Šta sve ima tu? Ovaj šampinjera sa stolom, čišćevači vazduha. Aha, znači Da. Čišćivač vazduha. Čišćivač vazduha, ionizator. Gde je vaša radnja? Mi smo ranije držali u gastronomiji. Radnje teo da sam iz početka da krenemo, što smo od nekih privatnih problema. To gde? Morali da ugasimo. Držali smo se jedan jok. Već je EduCorner, bavimo se edukacijom. Online? Online za sad, trenutno smo u fazi potrebe za, za online lokalom. Online škola stranih jezika? Da, i srpsko kao strano. I srpsko kao strano? Da. Pa je li ima interesovanje? Ima, baš neočekivano je da li se interesovanje. Srpski ili pirotski, šta uči? Pa da, trenutno samo srpski standardni, međutim u planu je i neki dijalekt za, za strance, pošto to nije pokriveno.